Šta li ću ja da radim ako ga ne nađem? Kako li ću rezervoar da otvorim? Ja ne znam, braću. Posle da se utepam jedino mi ostaje, ništa drugo. Pozdrav prijatelji, dobrodošli u moj novi video, to jest u moju novu muku. Znate šta mi se desilo? Izgubio sam ključevi od rezervoara, od punta. Znači, zavisi ti da ta kola imaju ključ za ubravova normalna i ključ za rezervoar. Šta će im dva ključa, brate? Tako da ja sam nekako uspeo da izgubim ovo drugo. I ne mogu da sipem gorivo. Znači sad teo ne mogu da ga vozim. Idem da probam da nađem ključevi. Znači evo sam u putu. Znači idem na zadnju pumpu gde sam sipao gorivo. Sad nadam se da sam ih ostavio tamo. Jer ako sam ih ostavio tamo ću ih nađem, a ako ih nisam ostavio tamo teško. Tako da ostanite do kraja da vidite da li ću pronaći ključeve. Sad idem da istražujem, sad sam kao ona Dora istražuje. Putujemo, jurimo 30. Ljudi, znači ja prelazim pa 30 km, zato jer je ta pumpa udaljena od moju kuću 30 km. Znači 30 km idem samo da bi našao ključ jedan mali šugavi. Šta li ću ja da radim ako ga ne nađem? Kako li ću rezervoar da otvorim? Ja ne znam, braću. Znači ne znam. Posle da se utepam jedino mi ostaje, ništa drugo. Kažu vidi ga, Perović živi ga, a niko ne zna da gubi ključevi. Stigli smo na pumpu, trenutak istine se bliži. Pronađeni su uspešno. Evo ih, tu su. Znači gledajte, neko je napisao Fiat Punto. Sad, ja sam bio s tog Fiata Punto. Znate šta je caka? Kako sam ih ja izgubio i kako ovo? To sad se razmišljam i pitam, razumeš? Ali bitno sam ih pronašao, to je najbitnija stavka. Ali, zato jer da sam ih izgubio, stvarno ne znam šta bi radio i kako bi bio ono bravo, brate. Znate šta ja radim? Znači, kad odem, na primjer, eto na pumpu. Ja odem na pumpu, kažem, dobar dan, da li možete da mi sipite gorivo? Oni kažu, da, naravno, dajte nam ključ. Ja im dam ključ. Ja odem da platim, vratim se, ključ ili mi uruči taj gospodin koji sipa, ili mi stavi s oproštenjem u bravu, ili ga stavi na krov automobila, razumeš? A sad, znači kad sam bio, izgleda da nije to uradio, brate. Znači, po svemu sudećem, on je stavio ključ u džep. Zato jer da je meni ispao ključ kojim slučajem, znači, on ne bi znao od kog je auta, ali on je znao od kog je auta i napisao, tako da time se odao, tako da hejt na tog čoveka koji mi je izgubio ključeve i sva ta čuda da me stresira, brate, i da padam ja ovde u nesvest zbog njega i da se mislim kako li ću, šta li ću. Baš sam bio pod stresom. Tako, prijatelji moji, znači to je bilo to od ove muke. Bacite svi like, share i subscribe. I zapratite me na Instagramu Perović Moto, znači to je bilo to. Gledamo se, pozdrav, ćao, laku noć.